Kafa? Vino? Ne, hvala. Ne, hvala. Šta ti, jesi bolesna, hoćeš čaj? Hoću smrša. Pa smršaš? Pa prošlo je leto. Ne zbog toga, treba mi promene u životu. A treba ti promene. Vidi, udariš glavom u zid i 2000 kalorija gubiš sigurici. Stvarno? Ako stvarno udariš glavom u zid, onda imaš i besplatan prevoz do hitne pomoći i ja častim. Minja. Molim. Moj tatka uvek koristi onu voćnu dijetu. Kakav je mesec sada? Jao, ne znam, znaš. Ali imaš ovamo voćkici, kažu da su baš dobre. Moram da raskinem s tacom. Molim? Da, previše se opustio. Ne pita me gde sam, šta sam, s kim sam, šta radim. Prestao da me zivka. Mora taj plamen da se probudi opet. Vidi ovamo, ja sam prestala da mu pljujem u kafu, da dajem njegov broj likovima koji nas startuju i da ga jurim po gradu kolima posle izlaska. Znam, sve znam, uopšte nije lako. Nije lako. A jel se ti pitaš možda kako je meni, jeli? Prvo sam te tešila dok niste bili zajedno, onda sam te podržavala kad ste se pomirili i tako sve u krug. Ja više ženo nemam argumenata. A da kažeš, bravo, jednom ti sa njim da raskineš. Ne, nećeš opet da me uhvatiš na istu priču. Ja sam pored vas dvoje postala ko šizofrena osoba i dete razvedenih roditelja. Meni je najteže. Ne znaš ti kako je tešiti tebe. Pa dobro, svakako ćemo se mi pomiriti. Dobro, ostalo još malo zdravog razuma u tvojoj glavi. Da, lepo će da shvati šta je izgubio, onda će da me moli, da me kumi i onda ćemo da se pomirimo. A ti raskidaš s njim da bi se pomirio? Da. Da? Pa ja ne mogu. Znaš, ne mogu. Šta? Pa to. Ajde vas dve lepo popite vi piće, pa se lepo ispričajte, ja moram da radim. Moram da radim. Šta se desilo? Maca i ja. Hvala Bogu da ste konačno raskinuli. Šta? Pa, brate, uopšte niste par. Stvarno? Majke mi. Baš mi ne idete zajedno. A u kom to smislu ne idemo zajedno? U svakom. Znaš kad ti neko ne ide zajedno? Kao sad, recimo, da se ja smuvam sa... Peđom, na primjer. Toliko ne idemo? On uopšte nije ni šarmantan. Nije duhovit. Aca nije duhovit. Pa kad se iko nasmeo neku njegovu foru? Pa njemu se ljudi smeju samo kako se oblači. Aca se baš lepo oblači. On se lepo oblači? Da. On nije prošao pored stila. A on je njegov temperament? Pa dobro, ima malo čvršći karakter. Ma daj, molim te, svaki put kad ga vidim ne znam da li da ga pozdravim ili da ga nabodem. Dobro, ti nikad nisi volala jake muškarce. A fizički izgled? Šta fizički izgled? Da zanemarimo onu glupu krivu glavu. Šta je s onim retardiranim krivim nogama? Aca nema krive noge, on je građen kao maneken. Dobro, a šta imaš da kažeš za mene? Ti si fizički prilično okej. Mogla bi malo da treniraš, to sve mora da puca. Ali okej si s obzirom da si operisana od sporta. Ja sam operisana od sporta. Pa šta misliš, to si uvijek bila golman u srednjoj? Zato što sam imala kandže i zato što sam vas grebala? Ali uvijek si bila nasmejana i lepa i to te izvlačilo. Zašto Aca i ja ne idemo zajedno? Zato što mislim da ti možeš mnogo bolje. Za njega mi je ono neka ženica da brine o njemu, da mu kuva, da mu sprema. On bre deluje nekako nesposobno. Mislim i ti si nesposobna. I kako onda da si ti takva brineš o njemu, kapiraš? Gorana, molim te, više nemoj da mi daješ savete. Veruj mi, bolje što ste sad raskinuli. Mislim, pitanje je dana kad bi on shvatio da mu treba nešto drugo. Napokon da se malo ispričam sa tobom. Moram da palim sad, ljubim vas. Mala, puna. Evo, za tebe je već to spremno. Hvala. Šta ti misliš o Aci? Aca? Aha. Aca najveći bog. Jel da? On uđe u klađu, digne tako 3, 4, 5 hiljada. Stabilan igrač. Ne može to svako.
Nisam ga tako percipirala. Pa dobro, svi mu zavide. Mislim, ne kao meni, ali... Da, ima srce ovoliko, to su muške stvari, ne bi ti to razumeo. Pa vidiš, ne čuješ? Nažalost. Ima srce ovoliko. On je porodičan čovek. Pa nisam ja džabe sa njim. Minja, jel Koks ima dečka? Ne, ali nemaš ni ti šanse kod njih. Sve ludo.